Kažu da ljudi žive tri života. Javni, privatni i tajni. I sada nekada su te tajne se čuvale u glavi. Danas tajne čuvaju mobilni telefoni, čuvaju ih SIM kartice. I šta bi se desilo kada bi mobilni telefon ili ta naša SIM kartica mogla da progovori? To je jedno vrlo ozbiljno i opasno pitanje koje postavlja predstava koja se zove Crna kutija Beogradskog dramskog pozorišta, koja se napokon sada ovog septembra vraća pred publiku. I jedna od junakinja ovog komada je i Ljubinka Klarić, glumica, i ona je danas naša gošća među nama. Ljubinka, dobro mi došla. A, bolje vas našla. Dobar dan. Pa ti drago što se vraćaš na scenu? Pa evo, napokon, ne znam, pred neki dan sam rekla, mi glumci zaista koji igramo u pozorištu nikad nismo doživjeli da nestanemo na daski 6 mjeseci. Sad ću da vidim da li ću umeti. Jesi zaboravila? Da li se sećam? Da li se sećam? 7. startujete pa igrate 3 dana. Tako je, 7. i 8. i 9. To je taj sistem koji postoji u Beogradskom dramskom. Jeste, ta arena je otvorena i sada će se svaka predstava igrati po 3 puta. Će se izvoditi, otvaramo sa Trpelima. Pa Crna kutija, tako je, 3., 4. i 5. pa Crna kutija, 7., 8. i 9. pa posle imamo Spičen do pakla, Plastelin i ja mislim da zatvaramo oktobar sa Kad su cvetale tikve. A kaži mi, kad je bila ova korona, pa primetili smo da svi smo odjednom postali opsednuti mobilnim telefonima, da smo nekako tako se i družili, tako smo komunicirali, a onda smo mi ovde pravili dosta priča potaknutih sa nekim ispovestima ljudi koje smo čuli u to kako ljudi pate. Kako ljudima je sad taj mobilni telefon nekako ostao jedino sredstvo komunikacije i mimo braka i ovako i onako. Jesi razmišljala tokom tog vremena kako je vaša predstava u stvari tačna, kako upravo o tome govori, kako su to te neke vrlo zanimljive stvari u našim životinama kad bi progovorili telefon? Da, pa sad ono, predstava se tiče ne tako običnih i običajnih stvari zbog kog bi mobilni telefoni trebali da se koriste. Dakle, u pitanju je intriga, jer zapravo svaki lik iz ove predstave ima neku tajnu. A znate, kada živite sa nekim tajnama, a neko ko deli život sa vama, onda to postaje jako nezgodna situacija. Pa to je trenutak verovatno najveće jeze, da se te tajne otkriju. Upravo to. Tako da moj savjet, toplo preporučujem da nikada svojim partnerima ne dirate telefon. Jer ko zna na šta možete da naiđete? Naprimjer, na situaciji iz serije. Ovo je iz, pardon, predstave. Iz predstave. A koliko je predstava naslonjena na čuveni film koji, verujem, da smo svi gledali i to smo ga gledali baš tako, kao o-o, kao da. Zamisli u što su se upustili. Jeste. Slučajni stranci. Upravo to. Ne, dosta se naslanja na film s tim što je, kako bih rekla, ovo... Predstava je onako malo više i poetična. Zapravo mi sad dajemo, pošto igramo uživo i nema raskadriravanja, mi dajemo i ono nešto pozadi šta se dešava zapravo sa likovima, jer tajne se razotkrivaju. Onda krećemo iz početka da se sve nije ni desilo. U stvari je cela predstava šta bi bilo kad bi bilo. Šta bi bilo kada bi se zaista desilo? Kada bi se zaista desilo. Kaže se u najavi ne pokušavajte ovo kod kuće. Jesi razmišljala, jel bi pokušala ti nekada tako nešto, na primjer, na nekoj večeri sa svojim prijateljima u svojoj kući? Pa šta ja znam, ja bih, ja nemam, mislim, nemam tajni, mislim, ne mogu da kažem, ali ne bih voljela da prisustujem razotkrivanju, to bi nekako ne bi bilo prijatno. Pa da. Mislim da je to ipak ti mobilni telefoni, koliko god da su ono sociološki prihvaćeni, je zapravo jedna izuzetno privatna stvar, jel? I koliko god mi ljudi bili radoznali, nekad dođemo u situaciju da baš i ne želimo da znamo. Mi smo, rekla sam ti to već, za tebe smo spremili jedan insert. U stvari, ovako, hoću da te pitam. Šta se desilo 22. februara 2001. godine? Jel se sećaš? 2001. Ne. To je dosta daleko. Mislim, a ovo ti pitamo i realno ne znam ni ko bi se setio, ali imamo nešto čega smo hteli, u stvari na šta smo hteli da te podsjetimo. Da, pričam o insertu koji smo spremili za Ljubinku. Ali ako ga nema, zato što je mnogo stari, razgradio se. Izađi napolje da popričam.
Neću, hoću da ostanem ovde. Izađi da popričam. Se dogovorim. Bolje izađi. Neću da izlazim, hoću da ostanem. Pusti me! Nemoj da se raspravljam. Izađi napolje. Krle, molim te, pusti me, neću da izlazim. Hoćeš da izađemo da ti nešto objasnim? Skoro 20 godina je prošlo. Da, da ovo sad gledam, to... beba. Pa, a dobro, ali ne izgledaš ti toliko drugačije. Stvarno, da. Ovih 20 godina ti je išlo da. U prilog. Ali kako se osjećaš kad se vratiš ovako unazad? Pa ne znam, evo... Ne, evo viš baš sebe kad vidiš svoje kolege. Da, kolege da, i Glogovca. Da, i Glogovca. Da, da, pa je, užasno sam dirnuta sad. Mislim, hvala vam. Hvala vam, da, davno je bilo. Davno je bilo i važno je bilo za mene, za moju karijeru je bilo važno da to krene u tom pravcu. Kad bi mogla, znaš, stalno postoji to jedno zanimljivo pitanje koje mi je uvek drago. Kad bi mogla nešto da je kažeš toj Ljubinki, 20 skoro godina mlađoj. Zaista jeste, pričamo o januaru, sad je septembar, dolazimo do kraja ove ovakve godine. Da. Šta bi joj rekla? Pa ne znam, ne, možda bih, pa ne znam, mislim da ne bih menjala ništa, ne bih dirala. Možda bih rekla, eto, budi hrabrija, eto, to je, ali... U kom smislu, u profesionalnom smislu ili privatno hrabrije? U profesionalnom. U profesionalnom smislu. Da. E sad tih 19 godina, 20 skoro vidimo kako je prošlo, a 11 godina traje tvoje majčinstvo? Jest, 11 godina, da. Kako ste krenuli u školu? Kako je to prošlo? Pa dobro, bilo je jako zabavno jer je Kosta rekao pred polazak u školu, pa moram da ti kažem da je ovaj raspust ipak dosta kratko trajao. 6 mjeseci. 6 mjeseci. Eto, kaže, kao da je bilo juče. Ljubinka, u realnom dobu, koliko je tebi ovaj raspust trajao? 60 godina. Znam. Zato što tu su percepcije potpuno različite. Tako je, tu je trebalo da se nekako i smisli šta ćemo i kako ćemo. Pa ste uspevali? Pa jesmo, dosta, mislim, moram da kažem koliko god ovaj virtualni život odmaže, u tom trenutku je dosta pomogao. I moram da kažem da smo se nekako, kad smo shvatili šta se dešava, da se ne može nigde, da se ne može napolje, da neki ritam mora da se uhvati, to je dosta mira unelo u kuću. A u tom trenutku sada unosi dosta nemira jer je krenula škola i ne možemo da iskinemo sa aparata, ali tada je nekako sve to ta tri meseca. Tada ne bismo preživjeli da budemo potpuno iskreni. Da nije bilo tih, želim da se zahvalim Robloxu ovim putem što je doprineo da eto i to vanredno stanje prođe kako je prošlo. Da. Da vas mi podsjetimo da sutra u 23 sata i 10 minuta televizijskom premijerom dokumentarnog filma Nušićijada, više od festivala, počinje i TV izdanje festivala koji se ove godine bavi pitanjima autocenzure, u kojoj govore dugogodišnji prijatelji, učesnici festivala, ljudi koji su likom i delom poručuju da cenzura niti autocenzura nisu mera na koju pristaju, a među njima je i reditelj Zdravko Šotr. Ja sam bio na posljednjoj toj Nušićijadi kada je Zoran Kesić pred hiljadama ljudi na sred trga u Ivanjici izvodio svoj šou sjajni i to je nešto što ne bi trebalo nikome da smeta. Nekome je to zasmetalo. Pa čekajte, tu u svim zemljama postoji satira i postoji uvek neko ko piše i ko se bavi time. I to se obično ne ometa nigde nego u zemljama u kojima vlada neki tako autoritarni režim. Kod nas Nušićijada ove godine na televiziji. Da, ne, mislim, to prosto ove godine tako izgleda. Ti nedostaju festivali, ti nedostaje sve to? Pa, pazi, meni nedostaje sve. Ja ne znam ni kako će ovo sada izgledati, s obzirom da će biti publika onako proređena, da to neće biti puno. Mislim, sve je ovo novo za sve nas. Tako da možda da budemo zahvalni što će pozorište ipak biti, pa onda ćemo lako za festival. Da budemo zahvalni što se ipak kreće. Puno ti hvala.
hvala. Što si bila kod nas. Hvala. Hvala najlepše. 7. Znači, gledamo Crnu kutiju u Beogradskom dramskom pozorištu. Hvala puno.